Ja bih se sad malo vratio na Alana Dragutovića. Po čemu ga pamtite? Nažalost, nije više među nama. Negde ta uloga u Beloj lađi, mogu da kažem da je donekle i obeležila njegovu karijeru i da su ga ljudi stvarno vidjeli onako kakav je bio na malim ekranima. Po čemu ga vi pamtite? Lane je bio genijalan. On je toliko harizmatičan, šarmantan, talentovan glumac da je to nešto što se desi jednom u ne znam koliko sad, ajde da ne bavim statistikom. Ali to vidiš i prema reakcijama publike. On kao da se pojavila neka rock zvezda. Znači, na njega su ljudi tako reagovali. To kad pričamo o popularnosti i poznatosti, ja to nisam videla, sem na primjeru Laneta Gutovića. A s druge strane, jedan jednostavan čovjek koji voli da uživa u životu, voli da uživa u raznim nekim malim stvarima, voli sebi da ugodi, voli da ugodi ljudima oko sebe koji su mu dragi. Voli da drži banku, ali na onaj lep način. Znači, on voli da priča i da zabavlja, a mi volimo da ga slušamo. I to može da traje satima. Ali bukvalno satima. Znači, da ti ovako ti prođe vreme i da ti ne osjetiš na sceni. Takođe, ako on uvidi da ti uživaš u njegovim bravurama, on onda igra za tebe. I uživa u tome da igra za tebe. On je mene masakrirao u nekim scenama gde ja nisam mogla da se povratim, koliko su me suze išle od smeha. Znači, ne mogu ništa da uradim. Sedim i plačem, idu mi suze. Da. I on to svesno i namerno radi zato što zna da ću da se smejem i ja čekam. Ja onda sednem i čekam tu scenu da je on izvede za mene. Tu više publika nije ni bitna. Tu se mi igramo i ta igra je neprocenjiva. Tako da zaista ga pamtim po posebnosti. Ja, postoji neka priča koju pamtite njegovu, neka anegdota da mi prepričavao on. Pa, znao je da kaže Minjoz. Te kažu da si ti glupa. Ti glupa, bre, đubrad jedna ljubomorna. De ti glupa? Tako iz čista mira mi kaže. Đubrad ljubomorna, ti glupa. Da, bio je fenomenalan. Nažalost, više nije među nama.